Ruskoj ambasadi u Beogradu na prijemu povodom Dana Rusije, predsednica i većina ministara tehničke vlade Srbije, a tu i član predsedništva Bosne i Hercegovine. Predsednik Srbije izostao je zbog puta u Ohrid. Izostalo je i fotografisanje i rukovanje sa ruskim ministrom spoljnih poslova iz dobro poznatih razloga. Teško reći da nisu željeli da ministar inostranih poslova dođe iz formalnih razloga, sankcije ili nešto. Nisu imali takvu želju, a stvarali histeriju oko dolaska, zbog toga da bi bilo jasno na koji način srcem dočekan ministar inostranih poslova ovde u Beogradu, u Srbiji, a da ne kažem, bilo bi vidljivo da imamo mi sadržajni razgovori, imamo plane za budućnost i nama sve ide na najbolji način. A na kraju pa došla na pamet ovo samo ruska izreka. Povodom Dana Rusije ništa više. Da kad pitaju zašto dobro ili koju prednost da imaš kuću na obalu mora i kaže da evo imaćemo oko sebe budale ne sa četiri, a samo sa tri strane. Ako ruska izreka komšije opisuje kao budale, šta bi Srbi rekli o potezima svojih komšija? Da li su nam spasili obraz ili su postali deo čopora u koji Srbija neće? Da razumemo stavove i emocije koje izaziva sprečena poseta ruskog ministra i najavljeni dolazak nemačkog kancelara, za N1 govore Balša Božović, predsednik izvršnog odbora Regionalne akademije za demokratski razvoj i potpredsednik Dveri Ivan Kostić. Dobro večer i hvala vam što ste večeras ovde. Dobro večer. Gospodine Kostiću, hajde da krenemo od vas. Jeste li vi bili danas na prijemu u ruskoj ambasadi? Danas smo bili u ambasadi. Bilo je lepo. Veliki deo političkog sveta je bio tamo prisutan. Tako da za nas je bila čast što smo prisustvovali prijemu povodom Dana Rusije, koji se obeležava 12. jula, jer mi kao organizacija koja insistira na pojačanju i jačanju strateške saradnje sa Rusijom i treba da budemo danas na tom mjestu. A kakva je bila atmosfera s obzirom na ovu otkazanu posetu Sergeja Lavrova? Pa da vam nešto kažem, atmosfera je bila normalna. Što se tiče posete Lavrova, treba da se zapitaju oni koji su zabranili Lavrovu da danas bude ovde sa u Srbiji, na mestu gde treba da bude povodom Dana Rusije. Čuli smo neke stvari da Lavrov nije bio pozvan, što nije tačno. Lavrov je bio pozvan od strane našeg ministarstva inostranih poslova. On je trebao danas da bude ovde. Oni koji su njemu zabranili treba da se zapitaju da li sa takvim diplomatskim aktima i gestovima mogu da se nadaju pomirenju ne samo u regionu, nego u celom svetu. Znači, ovo je za nas jedan nonsens i ne priliči ozbiljnim državama da se bave politikom na ovaj način. Čuli smo kako je ambasador aludirao na potez suseda Srbije koje su zabranili prelet. Kako biste vi nazvali taj potez? Pa da vam nešto kažem, to je jedno nepoštovanje Republike Srbije. Mi smo previše snishodljivi prema svojim susedima. Zadnjih 20 godina imamo i prethodni režim i ovaj režim koji non-stop snishodi Hrvatima i u Federaciji, sada Severnoj Makedoniji, Crnoj Gori. A predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić umjesto da osudi ovakav postupak, on je danas otišao u Ohrid da prisustvuje jednom sastanku za koji nije dobio podršku naroda, tako da to su naši stavovi. Mi treba da se okrenemo sebi, treba da gledamo svoj interes i da ne vodimo politiku kakva se vodila zadnjih 20 godina. Gospodin Božoviću, je li ovim nedolaskom Sergeja Lavrova ponižena Srbija ili ponižena Rusija? Pre svega Srbije, čini mi se, ponizilo sebe iz prostog razloga što, i to sam im imao prilike u nekoliko prethodnih dana da naglasim, što nije sama otkazala tu posetu. Lavrov se istina samo pozvao i to je usledilo nakon telefonskog razgovora između Aleksandra Vučića i Putina, gde je, kako su rekli, usaglašena strateška saradnja između Srbije i Rusije. Tada je dogovorena načelna cena gasa, koja jeste tri puta jeftinija od one koja je trenutno na tržištu, ali s druge strane se nije govorilo o konkretnim količinama. Dakle, Lavrov je trebalo da dođe u Beograd i ispostavi račun i da se dogovore koliko će to Srbija u budućnosti biti na ovom stanovištu, a to je prorusko stanovište, i koliko će dugo Srbija predstavljati, da kažem, rusku spoljnu politiku na Balkanu. U zavisnosti od toga razgovarat ćemo o detaljima kada su u pitanju aranžman gasni i ekonomska saradnja. Dakle, s druge strane,
ne samo da se radi o poseti Lavrova koja je na jedan bahat način i želela da bude tu organizovana, s obzirom da je ruska strana znala da predsednik Srbije tada i nije u Beogradu. Onda su rekli u redu, 6. uveče ćemo se videti, 7. ujutro takođe postoji taj jedan termin, a onda tokom tog 7. Aleksandar Vučić neće biti u zemlji. Znači, oni nastavljaju dalje, oni organizuju sastanak sa čelnikom druge države u Beogradu, iza leđa Beogradu, iza leđa Bosne i Hercegovini, sa Miloradom Dodikom, koji je sinoć izjavio da secesija Republike Srpske je samo zaustavljena za narednih 6 meseci i da je zaustavio rat u Ukrajini. Dakle, da je Sergej Lavrov i da je Ruska federacija njihov strateški partner u sred agresije na Ukrajinu, kada se cela Evropa ujedinila, kada se ceo civilizovani zapadni svet ujedinio. Mislim da je to za Srbiju katastrofalno. Mislim da je Srbija nije apsolutno iz ovoga izvukla ni jedan poen. Mislim da se vratila dosta koraka unazad. Ono što je najgore i što smo podvukli nebrojeno puta do sada, to je to poverenje koje se gubi u Srbiju od strane evropskih partnera. Pre svega dolazi predsednik nemačke vlade uskoro, pa ćemo vidjeti šta će reći. I ono što je za nas jako važno, od strane regiona. Jer upravo je Aleksandar Vučić na sastanku gde nema sa čim da izađe kada je u pitanju Srbije. Ali mi smo od Aleksandra Vučića čuli tako oštre ocene na račun zemalja regiona koje su zabranile prelet. To čujemo samo od ruskih zvaničnika. Dakle, mislite da im je Srbija to zamerila ili da im je zahvalna? 10 godina, pa znate kako, 10 godina se dobar deo javnosti u Srbiji hvata za svaku slamku koja negde znači nadu da će Aleksandar Vučić prevesti Srbiju na evropsku stranu, odnosno na zapad. Ja verujem, kao što je danas Radio Slobodna Evropa imalo u uvidu jedan obaveštajni izveštaj po pitanju srpskog režima, koji kaže da Aleksandar Vučić definitivno nema snage za tako nešto, čak mu jedan dobar deo opozicije pomaže. Govorit ćemo o tom dokumentu, ali dakle, voljela bih da zaključimo s ovim delom. Dakle, mislite da je Beograd zahvalan ili da je zamerio susedima na potezu? Mislim da je zvanična izjava ipak ta koja treba da se uzme u obzir. Zvanična izjava je da oni izražavaju veliku žalost što Sergej Lavrov u sred rata, čovek koji je jedan od kreatora agresije na Ukrajinu i vrlo moguće neko ko će se suočiti sa optužbama za ratne zločine, da nije došao u Srbiju. Oni su izrazili žaljenje i oni su osudili, tako da kažem, i u medijima i u tabloidima već sutra dan države koje su zabranile prelet ruskom avionu. Hvala vam na ovom delu. Sad ćemo da pogledamo kakve su juče bile prve reakcije na ovu vest da ruski ministar inostranih poslova ipak neće uspeti iz Moskve da doleti u Beograd. Desilo se nešto nezamislivo. Ja razumem interese. Naše ocene su da je iz tih dejstava proizašlo lišavanje suverene države prava da ostvaruje svoju spoljnu politiku. Međunarodne aktivnosti Srbije u ruskom pravcu su blokirane. Morate da izrazite nezadovoljstvo i nesaglasje sa pokušajem zabrane razgovora, ali bih ja izrazio pre svega nezadovoljstvo sveukupnom atmosferom koja postoji i koja je napravljena vezano za dolazak Sergeja Lavrova u Beograd. Smatramo da je pravo mesta za ruski zvaničnice je grad Hag, ne Beograd. Kako sad Rusija se ponaša u svetu, da ucenjuju, da kontroliše, da postavi svoje interese na vaš račun. Ja sam Ruskinja, došla sam iz Sibira, došla sam pre mnogo godina, ali ono što se sad dešava sa Rusijom, to je jedna jedina katastrofa. Ako ne može onda dođe, zašto dolazi onda bilo ko? U čemu je problem? Zašto je problem njegov dolazak? Kakva je razlika između Nemca i ovoga? U čemu je problem? Naše nepristajanje da budemo deo čopora ili ne da uvek budemo deo čopora u svemu, oko bilo čega, je nešto što nečiju glavobolju izaziva i zato ta mala zemlja ili u toru ne sme da postoji crna ovca ili ta mala zemlja ne sme da postoji. Naše odnose sa Srbijom niko neće uspeti da sruši. Mi smo osudili upad u Ukrajinu u skladu sa međunarodno javnopravnim normama. Ali Rusija je tradicionalni prijatelj Srbije.
Šta ćete vi da presečete da ljudima kažete Rusija, Srbi ne smeju više da imaju odnos prema Rusima, takav i takav, kao što ste izbacili Čajkovskog iz svojih kazališta, kako ih nazivate, ili pozorišta, ili kako god hoćete, kao što ste izbacili Dostojevskog sa fakulteta, da ste vi normalni. Nećemo da pripadamo, i neću ni ja kao predsjednik države, da pripadam čoporu koji treba da osudi Dostojevskog. Srbija mora da požuri na svom evropskom putu, ma kako vam ovo zvučalo kontradiktorno, zato što je to najbolje za Srbiju. Naši kontakti ne prestaju. Pozvali smo ministra spoljnih poslova Nikolu Selakovića da u najskorije vreme poseti Rusiju. Srbija je sa velikim zadovoljstvom i očekivanjima prihvatila poziv Lavrova da Selaković poseti Rusiju. Predsednik je dao uputstva da se poseta organizuje. Nadamo se da avion kojim on bude leteo neće biti izložen još jednom sramotnom kažnjavanju od Brisela koji je izgubio svaku pristojnost. Evo, gospodine Kostiću, danas smo čuli tu vest da je Srbija sa zadovoljstvom prihvatila poziv da Nikola Selaković ide u Moskvu. Kako vama izgleda činjenica da mi to sve saznajemo od ruskih zvaničnika i da je poziv upućen i da je prihvaćen? Pa da vam nešto kažem. Ono što treba naglasiti jeste, to je moje mišljenje, da je Vučić presrećen što Lavrov nije došao i to je sramota i za predsjednika države i za ovu vladu. Jer jednostavno podrška naroda je takva da narod nije za uvođenje sankcija Rusije. Po istraživanjima 80% naroda je protiv uvođenja sankcija Rusiji. 60% naroda smatra da je krizu u Ukrajini izazvao NATO pakt. I vi imate Aleksandra Vučića koji ćuti 3-4 dana po pitanju dolaska Lavrova u Srbiju, a sada imate dolazak Šolca koji se najavljuje 4 dana ranije u Beogradu, pošto je ceo Beograd okićen nemačkim zastavama, što nikad nije bila praksa u proteklom periodu. Čak i neke ulice na Slaviji koje nemaju nikakve veze sa putanjem kuda treba da dolazi nemački kancelar sokiće na nemačkim zastavom. Znači imate jednu nedoslednu politiku da Rusija koja brani Srbiju u Savetu bezbednosti, koja je spasla 2015. godine da Srbe ne proglase genocidnim narodom, da tu politiku ne održavamo, ne čuvamo kako treba. Imate nemačkog kancelara čija država je proglasila nezavisnost Kosova, koja je podržava nezavisnost Kosova, koja ucenjuje Srbiju, Srbija će ući u Evropsku uniju ako se odrekne Kosovo i Metohiju, njegovu najavu dolaska najavljate 4 dana. Znači jedna nedosledna politika koju Aleksandar Vučić vodi već duži vremenski period i koja mora da mu se obije o glavu. Znači čovjek je jednostavno... Pa nedosledna politika da ne sprovodi politiku koju građani žele. Znači, ako 80% građana Rusije, Srbije, želi da sarađuje sa Rusijom na još jednom višem nivou, Aleksandar Vučić iz nekog svog straha, jer je ucenjen, jer je doveden od strane Evropske unije, tu politiku ne sprovodi. Isto je tako i po pitanju mini Šengena. Tako da jednostavno ovakva politika koju sprovodi Aleksandar Vučić nema perspektivu. Kakvu perspektivu ima saradnja sa Rusijom, to moram da vas pitam. Evo, danas su i nemački mediji, između ostalog, rekli da je juče Srbija dobila dobru lekciju iz geografije, da je naučila da se ne graniči sa Rusijom. Kako je moguća saradnja čvršća sa tom zemljom u situaciji kada ni ministar spoljnih poslova ne može da dođe u Beograd? Ba da vam nešto kažem, sve ozbiljne države sveta danas sarađuju sa Rusijom, cela Afrika i cela Azija sarađuju sa Rusijom, Rusija nema problem. Ali cela Evropa je zatvorila nebo. Evropa jeste, zato što Evropa je danas zagovornik američke politike na Balkanu, Nemačka nema samostalnu politiku i to je jednostavno, nažalost, će se najviše obiti o glavu Evropskoj uniji, a to ćemo uskoro vidjeti kada dođe zima, kako će se Evropska unija poneti sa nastupajućom energetskom krizom koju najavlja i predsednik Amerike Biden. Ono što mi treba da ovde kažemo jasno i glasno gledalcima je da Evropska unija ne može da ucenjuje Srbiju po pitanju vođenja suverene nezavisne politike. Vi imate američkog ambasadora u Srbiji koji ucenjuje Srbiju da mora da se odredi na jednu stranu. Imate opet, ponavljam, nemačkog kancelara koji ucenjuje Srbiju da prizna Kosovo. Znači, pustite nas da mi samostalno odlučujemo o svojoj politici. Pustite nas da vodimo suverenu spoljnu politiku. Sa ovakvim načinom oni ništa neće dobiti i zato podrška Evropskoj uniji u Srbiji svakim danom sve više i više pada. Mi 20 godina otvaramo poglavlja, otvorene su samo 2 poglavlja. Znači, politika, Evropska unija ima alternativu. A šta je alternativa? Saradnja alternativa je nezavisna spoljna politika, politička i vojna neutralnost. Znači, mi jesmo vojno neutralni, ali mi nismo politički neutralni kada nas svaki
dolazak nekog visokog predstavnika Europske unije ucenjuje da mi ne možemo da vodimo samostalnu politiku. Da li mislite da građani Srbije žele da uđu u tu Europsku uniju koja traži da se mi odreknemo Kosova i Metohije? Pa koji to političar može da vodi takvu politiku? I nažalost, takva politika ljudi koji danas žele da se uvedu sankcije Rusiji nije većinska politika u Srbiji. Takvu politiku veoma mali broj naroda podržava, ali podržavaju zato mediji koji forsiraju, koji su dove posete napravili jedan veliki eksces. Nažalost, to je sramota i za medije u Srbiji, a i za predsednika Republike, vladu koju on predstavlja. Gospodine Božoviću, je li ovakva politika saradnje sa Rusijom može dovesti do toga da Srbija postane izolovano ostrvo? Kada smo ovih dana gledali mapu koje su sve zemlje zatvorile svoje nebo za ruske avione, zapravo su Belorusija i Srbija jedine zemlje koje su tu bile izdvojene. Pa, veoma je porazna ta slika. Srbija samo izoluje samu sebe i to je jedna loša poruka, ali tu postoji još dve stvari. Prva stvar je izjava Aleksandra Vučića da bi građani Srbije 10 puta bolje živeli kada bi uveli sankcije Rusiji. I onda mi nije jasno zbog čega mi ne vodimo računa o našim građanima i o interesu Srbije. Da li zbog ovih istraživanja javnog mnjenja koje pominje gospodin Kostić? To je, dakle, jedna stvar. Dakle, stvar propagande koja traje 10 godina i ne samo decenijama. Dakle, od sovjetskog perioda do danas ta prisutnost ruska, spoljnopolitička je ovde dominantna. I to je takav narativ i on je bio tokom 90-ih i tokom ratova i nakon 2000-te i tokom Koštunice i tako dalje. Dakle, građani ima je ispiran mozak, bukvalno u tom jednom narativu da je zao zapad došao da im oduzme neku nezavisnost, da im oduzme Kosovo i tako dalje i tako dalje. Dakle, pre svega mi nije jasno zbog čega ako kažete da će neko živjeti 10 puta bolje, to ne uradite. I druga stvar koju sam primetio, evo ovde, koju možemo svi da primetimo, jeste da zapravo nema ove neutralnosti. Dakle, nema nesvrstanosti, neutralnosti u ovom slučaju, zato što je ruska strana ruši. Ona zakazuje sastanke, oni određuju kada će ministar spoljnih poslova negde da dođe, oni određuju kada će predsednik biti u Srbiji, kada ne. Dakle, podsjetit ću vas samo na jučerašnji sastanak. Bozan Hrčenko, koji je odme imao sastanak sa predsednikom Srbije vezano za otkazivanje ove posete, on je izričito pretio Srbiji da ukoliko se uvedu sankcije, da će to imati implikacije na ekonomiju i socijalnu sferu. Dakle, podlaži na socijalnu sferu. Dakle, to je jedna pretnja Srbiji da neće moći tako lako da sa ovom podrškom koju imaju narodu, da se izbore. I mislim da je u pitanju jedna vrsta neodređenosti, kukavičluka ili zamke u koju je sam režim pao, jer je 10 godina vodio jedan narativ i sada je došao u jednu pad poziciju gde zapravo ne može da se otme tom ruskom interesu. Jel vi po bilo čemu vidite da se taj zaokret na neki način blago pravi? Evo, gospodin Kostić je pomenuo, svugde imate nemačke zastave po Beogradu, niste ih imali ruske, iako je bila najavljena poseta Sergeja Lavrova. Imamo izjavu Aleksandra Vučića kada kaže da bi nedolazak Olafa Šolca u Beograd bila užasno loša vest za Srbiju. Da. Dakle, jel vi u tome vidite naznake da se zapravo Aleksandar Vučić otima iz tog zagrljaja Moskve? Ja vidim drugu stvar. On se otima iz zagrljaja Evropske unije. Dakle, mi smo stopirali naš put ka Evropi. I u svemu tome, dakle, ove stvari idu u prilog ovaj argumentu. A kako tumačite onda ovu njegovu izjavu, mi moramo da požurimo na evropskom putu? Mislim da je to neiskreno, kao i svih ovih 10 godina. Dakle, od 10 godina mi slušamo kako smo na evropskom putu i Srbija se nije pomakla. Ona umjesto toga ima zamjenski svoj, pre svega non-paper Janeza Janše, to je bio plan A. Plan B, kada već nije to moglo tako da se sa Trumpovom administracijom iznese i kada je Trump izgubio izbore, onda je bio plan B, to je Open Balkan. Dakle, ja mislim da se Srbija odaljava od Evrope. To što dolazi Šolci i to što su nemačke zastave, kako da vam kažem, oni su naši partneri. Mi smo u pregovorima sa njima i mi smo već dugo sa njima u pregovorima. Dakle, mi smo na tom političko-strateškom putu. Dakle, sve članice Evropske unije su naši prvi saveznici, ne Rusija. Dakle, mi idemo u to društvo i naravno da mi sa njima imamo diplomatsku saradnju i naravno da imamo o čemu da razgovaramo, posebno sada kada Srbija preko 100 dana na neki način, ne na neki, nego na veoma jasan način izbegava da usaglasi svoju politiku sa politikom Evropske unije. Dakle, to je antievropska politika. U nju je ušao Aleksandar Vučić, očigledno iznenađen rezultatima izbora i više iz nje je teško, kako vam kažem, izaći. Date dinar da uđete, dva da izađete. Dakle, mislim da će nas mnogo skuplje koštati ova vratolomija i ova
rekao bih, ovaj netransparentni ples sa Moskvom, koja predstavlja jedan agresivni režim koji je napao Ukrajinu, nego da smo platili cenu gasa po tržišnoj ceni. Dakle, mislim da će Srbija od ovoga imati ogromnu štetu, a da neće imati apsolutno nikakvu korist. Jel mislite da bi uvođenje sankcija Rusiji imao samo tu posledicu, višu cenu gasa ili neke druge? Znate kako, pa ambasador Rusije je govorio o socijalnim posledicama. Govorio, tako je. S druge strane, tu imate još jednu stvar. Dakle, mnogi koji danas vode politiku u Srbiji, a predstavljaju se kao neke patriotske snage, više vode računa o interesima nacionalnim Rusije nego Srbije. Dakle, to mi je potpuno nejasno. Mnogi analitičari, mnogi političari, mnogi čak neki koji su predstavnici medija. Dakle, ono što je suština jeste da je Srbija izgubila to poverenje. Sankcije su bile, kako bih vam rekao, ne bi te sankcije povredile rusku ekonomiju. Dakle, to su jabuke, kruške, dakle, ne bi Srbija uticala znatno. Ali bi to bila politička poruka, da smo mi spremni da budemo na evropskom kursu i da Evropska unija u slučaju rata koji postoji u Evropi može da se osloni na Srbiju. Mi smo poslali poruku Evropskoj uniji, vi nas ne zanimate, dakle, mi ne želimo vašu politiku, mi smo na potpuno drugoj politici, to je jedna stvar. I druga stvar, poslali smo poruku regionu, pa znate šta, vidjet ćemo šta će da se desi sa Bosnom, sa Crnom Gorom, vidjet ćemo malo kakve su prilike na ovim prostorima, pa ako, kako je čak i danas RIA Novosti izbacila jedan tekst o tome da se granice menjaju na Balkanu i da će Rusija na to uticati u narednom periodu, onda se ostavlja i otvoreno pitanje nekih budućih granica i nekih budućih sukoba na ovim prostorima. Gospodine Kostiću, dakle, vi ste, odnosno iz vašeg pokreta su izdali jedno saopštenje da bi trebalo otkazati gostoprimstvo gospodinu Šolcu. Jeste li svesni cene koju bi Srbija platila u tom slučaju? Da vam nešto kaže, ne bi se osvrtao na te izjave. Možda ne bi bilo loše napraviti jedan reciprocitet kada Lavrov nije mogao da dođe, ne mora ni da dođe Šolc. Zašto bi neko dolazio ko sprovodi jednu agresivnu politiku koja nije u interesima Srbije? Zašto on mora biti tako dobrodošao? Ono što je ovde, što su najveći investitori, što su najveći donatori u Srbiji. Ono što je posebno ovde važno naglasiti jeste, i što se ne bi složio apsolutno sa gospodinom Božovićem, jeste da Rusija ovde sprovodi agresivnu politiku meke moći. Znači, za tu politiku su zaduženi SAD, Engleska i Nemačka i oni to rade u kontinuitetu već 20 godina, međutim ta politika ne daje rezultate zato što srpski narod posle bombardovanja 1999. godine vidi da je ta politika put u Evropsku uniju nerealna i neiskrena. Znači sve ono što su nam uradili 1999. godine sa bombardovanjem, oni i dalje nastavljaju. Mi danas imamo našu južnu pokrajinu koja je kupirana. Na Kosovu i Metohiji je velika baza Bond stila. Znači isto ono što rade u Nemačku, okupirali su Nemačku 45. tako su sada okupirali i Kosovu i Metohiju. Znači, srpski narod je većinski protiv ovakve politike Evropske unije. Mi nismo protiv Evrope, Srbija je stari, drevni, hrišćanski narod. Sam naziv teritorije Evropa potiče iz 6. veka i to je deo teritorije današnje Grčke. Tako da ovo što mi danas nazivamo Evropu, to je zapad zapadne Evrope. Srbi su narod, stari, drevni, hrišćanski narod, ali koji ne želi da robuje bilo kome. I zato ovakva politika ucenjivanja koja dolazi od evropskih zvaničnika nema perspektivu. Hoćemo da vodimo nezavisnu, rekli smo, i političku i nezavisnu politiku i ekonomsku politiku i vojnu politiku. Znači, jednostavno želimo da smo nezavisni i da sarađujemo sa kime želimo i sa kime hoćemo. Također smatram da je veliki interes i mnogih evropskih kompanija da Srbija bude, da kažem, jedno ostrvo koje može da sarađuje sa Rusijom, koje može da sarađuje sa Evropskom unijom. Vi danas imate mnoge fabrike koje su došle ovde u Srbiju da bi izvozile u Rusiju. I također treba reći, nisu se okolnosti promenile zato što se velika nemačka fabrika Continental vratila i nastavila proizvodnju u Rusiji, ali ono što treba naglasiti jeste da je 93% državnih subvencija dato stranim firmama. I znači, ta politika forsiranja evropskih firmi, te evropske politike traje već 20 godina. Znači, evo, to vam je podatak, 93% svih subvencija koje Srbija dala je strani firma. I zato ta politika sa te ekonomske strane ima veliki rast.
ali ne treba zaboraviti da i Srbija sa Rusijom svake godine ima sve veći rast i da nam je Rusija otvorila euroazijsko tržište koje će sve više i više u budućnosti biti interesantno. Ali okolnosti su, gospodine Kostiću, takve da u Srbiju više ne može da stigne ni ruska nafta preko Jadranskog mora. Ma da vam kažem, to je jedna medijska propaganda. A kako propaganda? Da vam nešto kažem, Srbija se snabdeva samo 20% ruskom naftom. Da, i tih 20% ima, više ne može da stigne. Nis ima mogućnost da zameni tu naftu iz Rusije sa drugim izvorima, međutim, da li će Evropa moći da zameni ruski gas u budućnosti? Znači, po nekim procenama ona može da zameni, Evropska unija može da zameni ruski gas do 2030. godine sa nekim drugim izvorima gasa, ali taj projekat će koštati 300 milijardi evra. Hajde da se mi vratimo na situaciju u Srbiji. Kako vi tumačite ovu izjavu ruskog ambasadora da su moguće socijalne posljedice u Srbiji ukoliko budu uvedene sankcije i šta bi u tom slučaju, ukoliko nova vlada to uradi, bila pozicija Dveri? Ruski političar i ruski ambasador, ne želim ovde da forsiram tu neku rusku politiku, mi se zaražemo prvenstveno za srpski interes, ali u ovom momentu smatram da je saradnja sa Rusijom srpski interes prvenstveno nego sa nekim državama Evropske unije koje nas ucenjuju. Znači, ruski političar nikad nisu ucenjivali Srbiju sa bilo čime. Dobro, znači, imate američkog ambasadora gospodina Hila koji pre neki dan govori ili ćete sa Evropskom unijom ili sa Rusijom. Da li je to ucena? Da li ste ikad čuli da je neki ruski političar na taj način ucenjivao srpsku vlast ili srpske političare? Nikad. Znači, Rusija i Srbija žele normalno da sarađuju na ekonomskom polju, na polju socijalnih tehnologija, u svakoj drugoj sferi i za to nema potrebe da nas bilo ko ograniči. Dobro, ponovit ću vam pitanje. Dakle, ukoliko bi nova vlada uvela sankcije Rusiji, šta Dveri rade u tom trenutku? Mi ćemo svakako na sve političke i demokratske načine pokušati to da sprečimo, zato što smo mi u ovom momentu glas naroda. Šta to znači? Pa i u Skupštini, možda na neki drugi način ćemo to, naravno, u okviru svih poštovanja zakona, poštovanja Ustava, nećemo sigurno ništa uraditi što je protiv zakona, ali u svakom slučaju mi sada predstavljamo onu većinsku Srbiju. Politika uvođena sankcije Srbiji nije većinska u Srbiji. Vi imate ovde u Srbiji već dugi niz godina da manjina nameće neke stvari većini. To je ta politika Evropske unije koja ne može da se primi na taj način kao što mnogi misle ovde da sprovode. Jel ste vi zastupnik manjinske politike? Pa dakle, ja sam zastupnik one politike za koju verujem da je u interesu Srbije. Dakle, možemo složimo da obojica volimo Srbiju i da joj želimo najbolje, ali sučeljavamo argumente da vidimo ko je u pravu. Dakle, mislim da su argumenti koje ja iznosim u prilog tome da su u interesu Srbije. Dakle, jel u interesu Srbije ono što se danas je pojavio, dakle, jedan dokument pod oznakom tajno, to je analiza više evropskih obaveštenih službi. Između ostalog, se kaže da predsednik Srbije u ovom trenutku ide putem malih koraka i da pravi neku vrstu blagog zaokreta, da će pokušati da odugovlači sa formiranjem vlade, ali, dakle, se tu već nagoveštava da ide, dakle, putem malih koraka i da pokušava što više da dobije ekonomskih i političkih ustupaka Zapada. Dakle, da li vam u ovom trenutku izgleda da Aleksandar Vučić ipak igra tu igru sa Zapadom i da nije potpuno... Dakle, on igra igru sa Zapadom od kad je došao na vlast, ali mislim da je to potpuno neiskreno. I mislim da, kao što ni ruska strana mu ne veruje do kraja, mislim da tek Zapad mu ne veruje apsolutno ništa. Dakle, mislim da smo došli u jednu lošu poziciju sa jednom neiskrenom politikom koju Srbija vodi, svakome priča ono što oni žele da čuju i onda kada dođu ovakve situacije kada morate da prelomite, onda odete van zemlje na neki sastanak i pokušavate da se pravite da ne postojite. Dakle, ne može to kao malo dete da zatvorite oči i da svet nestane. Dakle, ovo je ozbiljna stvar, u pitanju su građani Srbije i njihova budućnost. Mi ne možemo da budemo neutralni, sad ću da vam kažem zbog čega, iz prostog razloga što je ta politika neodrživa. Okruženi smo NATO zemljama, idemo ka Evropskoj uniji, to je, dakle, najveći, rekao bih, doprinos petooktobarskih promjena i mi sada pokušavamo da izvaramo Evropsku uniju time što ćemo reći, evo, samo da prođu izbori, pa se oni ponavljaju na 100 mesta, pa, ne znam, 100 puta i tako dalje i tako dalje. Dakle, taj izveštaj govori o tome koliko se ne veruje Srbiji. A mi nikada u istoriji našoj, slavnoj, da ne kažem za ovu drugu, ali slavnoj, nismo bili neutralni. Ni u Prvom svetskom ratu, ni u Drugom svetskom ratu, ni kada je bila invazija Sovjetskog saveza na Češko-Slovačku, ni kada je u pitanju rat u Vijetnamu, mi smo uvek bili ti koji su osuđivali agresora, a branili žrtvu. Ako ste neutralni, vi zapravo stojite na strani agresora.
Dakle, ne možete se, evo juče je jedan čovjek pretukao ženu koja je nosila dete u Novom Sadu i ne možete da budete neutralni na to nasilje, zato što onda podržavate nasilnika. Dakle, morate da zaštitite žrtvu. Ja sam duboko uveren da je Srbija drugačije postupila i da je režim u Srbiji drugačije postupio, da bi mnogo bolje po naše interese bilo da je ministar Selaković već mesecima pre se našao u Kijevu i dao zvaničnu podršku tom režimu, nego što ovako servilno na poziv ljutog ministra inostranih poslova Rusije odlazi na hitan sastanak u Moskvu. U dokumentu koji sam pomenula pominju se i Dveri i kažu da će zapravo Aleksandru Vučiću koristiti desničarske partije u parlamentu kao neka vrsta pokazne vežbe pred Zapadom da je on umereni političar i da zapravo te partije uživaju finansijsku i logističku podršku SNS-a. Jel Dveri igraju za Vučića u ovoj igri? Pa jedino što je tačno jesu da su Dveri budućnosti i da će Dveri u dogledno vreme sigurno zameniti ovu pogrešnu i nesretnu politiku Aleksandra Vučića. Znači, Dveri predstavljaju jednu novu politiku na srpskoj političkoj sceni. Dveri su budućnost, Dveri imaju najbolje ideje, mnoge ideje Srpskog pokreta Dveri. Upravo Aleksandar Vučić uzeo i predstavio ih kao svoje, tako da je to jedino istinito što se tiče tog dokumenta, mada ga ja nisam čitao, ali smatram da je to... To se u tom dokumentu ne navodi istina, odmah da kažem, ali... Bitno je da Dveri imaju budućnost, da naša politika ima budućnost, da Dveri promovišu neke stvari koje su moderne u mnogim evropskim državama, tako da vreme radi za Dveri. Dakle, niste ušli u Skupštinu s podršku Srpske napredne stranke? Pa da nešto kažem, mi smo i 2016. ušli i sećate se kako smo ušli, koliko smo muke morali znoja da prolijemo da bismo ušli, tako što je manje od jednog glasa bilo potrebno Dverima da uđe u parlament i sećate se kakvi su bili incidenti u Republičkoj izbornoj komisiji. Znači, to je ona politika svih stranaka koji su organizovane od strane UDBA, od strane službe bezbednosti, da se autentično jednoj srpskoj opciji ne dozvoli ulazak u parlament. Aleksandar Vučić je pre nekoliko godina, ja sam bio na toj sednici Skupštine, javno obećao da Srpski pokret Dveri nikada neće ući u Skupštinu. Evo, mi smo opet tu, izlazimo sa starom politikom Srpskog pokreta Dveri koja se nije menjala 20 godina, ali sada ćemo nastupati mnogo mudrije i sa mnogo boljim programom za neke stvari koje dolaze. Hvala vam na ovom delu razgovora. Sada ćemo da pogledamo i šta su analitičari o celoj ovoj situaciji koja je nastupila posle otkazane posete Sergeja Lavrova Beogradu, rekli za televiziju N1. Predsednik Vučić grčevito pokušava da zadrži poziciju balansiranja vojne neutralnosti i svega drugog što se svodi na onu formulu dve stolice, ali to je nedovoljno, zato što upravo zbog toga što su globalni odnosi postaju tako konfliktni, stepen tolerancije jedne i druge strane, i istoka i zapada, prema poziciji toj neutralnosti Srbije se izuzetno smanjuje i sužava. Mislim da ćemo mi terati tu politiku dok ne gotovo bude moglo, a dosta toga će zavisiti i od stavovi javnog mnjenja, a stavovi javnog mnjenja se prave preko sredstava javnog informisanja koji su dobrim delom pod kontrolom države ili su vezani za državu. Pa onda kad budemo videli da dobijamo neke druge informacije u odnosu na ove prethodne, to može bude nagovešta i te promene. Međutim, sama odluka leže isključivo u rukama Aleksandra Vučića i od njega će samo to zavisiti. Ostalo će biti stvar njegove procene. Mi ne odbijamo da uvedemo sankcije Rusiji zbog Rusije. Da mi uvedemo sankcije Rusiji, Rusija ne bi imala nikakvu štetu u materijalnom smislu. Mi ne odbijamo da uvedemo sankcije zbog nas. Ako bi ih uveli, ne bi imali više rusku podršku za odbranu Kosova i ne bi imali rusku podršku za odbranu Republike Srpske. To bi onda izazvalo ozbiljne turbulencije u samoj Srbiji. Znači, jedan deo stanovništva sigurno bi bio protiv uvođenja sankcija Rusiji, čak i da Srbija nema štetu. Postoji jedna snažno rusofilsko osećanje kod nemalog dela građana. Srbija u poziciji jednoj da bi mogla sopstvenoj javnosti ova vlast lako da objasni da je to nešto, da je ta politika pripada strateškom, geostrateškom opredeljenju Srbije ka Evropskoj uniji. Prema tome, nema tu nikakve izdaje ruskih prijatelja ili kineskih prijatelja. Jasno je da bi sankcije imale značajne posledice, jer cena gasa koju smo mi dobili nije komercijalna. To je prijateljska cena gasa koja proizilazi iz dobrih međusobnih odnosa. Stalno pričamo, Srbija je zavisna od ruskog gasa. Tako možemo da kažemo da je srpska ekonomija zavisna od izvoza u Evropsku uniju, jer
dve trećine, 65% našeg izvoza ide u Evropsku uniju, još 17% ide u države regiona, države koje su aspiranti za članstvo u Evropskoj uniji. Ako imate auto, treba vam benzin. Ako nemate auto, nebitna vam je cena benzina. Znači, kome ćete vi da prodajete proizvode koje ta industrija koja radi na gas u Srbiji pravi? Mi sami od sebe pravimo jedno izolovano ostrvo. Ne volim te reči bombastične. Istorijska je sada neka raskrsnica Srbije da se opredeli. Lomi se arhitektura nastala padom Berlinskog zida. Sad se pravi nova arhitektura. Ako mi ostanemo s pogrešne strane te nove arhitekture, to će nas koštati nekoliko decenija. Nama se smeška jedno sedenje na klupu za rezervne igrače, a to sedenje će mnogo dugo da traje. Stavove Moskve smo čuli, bit će jako važno da čujemo kako će se postaviti nemački kancelar. Idemo sada na kratku pauzu, posle koje ćemo govoriti o tome koja nam vrata otvara Otvoreni Balkan. Gledajte emisiju da razumemo slikom. Sada idemo do Ohrida gde je u toku summit inicijative Otvoreni Balkan. Osim lidera tri zemlje članice inicijative, Severne Makedonije, Albanije i Srbije, u Ohrid su stigli crnogorski premijer Dritan Abazović i predsedavajući Saveta ministara BiH Zoran Tegeltija, a u Ohridu je reporterka N1 Gordana Bjeletić. Gordana, u kakvoj atmosferi se održava summit imajući u vidu sve što mu je prethodilo, pre svega ovu zabranu preleta Sergeju Lavrovu? Pa upravo zbog zabrane preleta te otkazane posede očiglednih neslaganja unutar inicijative o tome, pa je bilo i nekih izjava da bi da je on došao ovaj skup mogao da bude otkazan, nekakve napetosti jesu bile očekivane, međutim mi to ovde zaista ne možemo da vidimo, bar ne za sada. U zvaničnom radu skupa drže se zadatih tema, to su kultura, turizam, a ono interesantno zapravo se dešava na marginama i u tim bilateralnim razgovorima, a brojni bilateralni razgovori najavljeni su za sutra, tako da je zapravo sutra ovaj taj zanimljiv dan kada ćemo, za kada je planirano, imaćemo prilike da dva puta čujemo ovaj obraćanja lidera i na samom otvaranju i na toj završnoj konferenciji za novinare, pa će onda javnost možda i moći da čuje da li su sa ovih tema, sa kulture, ovaj turizma, ekonomije prešli na politiku i kakve su poruke, kakvi zaključci, kakve eventualno posledice, pa i kada je reč o budućnosti inicijative. Gordana, kakva su uopšte očekivanja od ovog skupa? Pa ono što znamo jeste da će sutra iz ovih oblasti koje sam pomenula biti potpisano nekoliko sporazuma, međutim za neke ozbiljnije zaključke i očekivanja morat ćemo da sačekamo da se ovaj skup završi, jer bi onda trebalo da bude jasnije koliko ta ozbiljna politička mimoilaženja utiču na ovu inicijativu. Međutim, ono što za sada možemo da vidimo jeste, bar se tako čini, da inicijativi prilaze i druge zemlje regiona, jer su i na ovom skupu, kao posmatrači do duše, i predstavnici Crne Gore i Bosne i Hercegovine. I to je nešto što nema nikakve veze sa, niti je to zamena, niti je to ona druga posebna kafa, ili frank kafa, ili bela kafa, ili kako god da se zove, ili ne, prosto to je posebna inicijativa koja donosi saradnju između naroda i država ovde. Ako mi budemo u stanju da sarađujemo, mi ćemo da zarađujemo više i mi ćemo da živimo bolje. I još nešto, ne ljutite se što ću to da kažem. Ta naša potreba da nam je uvek naše grožđe kiselo, a tuđe je slađe. I sve drugo što bi došlo sa strane je mnogo bolje nego što su naše inicijative, nego ono što mi možemo sebi da ponudimo. Ja sa tim ne mogu da se saglasim. Ja mislim da mi imamo izvanrednu inicijativu, mislim da je ta inicijativa u najboljem interesu građana zemalja Otvorenog Balkana i mislim da od toga imamo samo koristi i da niko ne može da kaže ni jednu reč protiv toga. Da, nekoliko puta smo već čuli da uspeh ove inicijative zavisi od toga da li učestvuju sve zemlje regiona. U Ohrid su došli crnogorski premijer i predsedavajući Saveta ministara BiH. Ima li najava da će i te zemlje proći kroz otvorena vrata Otvorenog Balkana?
Pa čuli smo da su u svojim državama morali da objašnjavaju prethodnih dana zašto su ovde od lidera zemalja koje su već deo inicijative čujemo da su dobrodošli. Međutim, za sada nema nikakvih zvaničnih najava, možda sutra o tome bude više reči. Za one koji poznaju prilike, to zaista nije iznenađenje. Ovu inicijativu podržala je i Evropska unija i predstavnici Amerike. Oni će se i sutra obratiti predstavnicima ovog skupa. Čuli ste Gordanu Bjeletić, direktno iz Ohrida. Gordana, hvala ti na ovom izveštaju. Gospodine Božoviću, kakve su šanse da Otvoreni Balkan postane otvoreni? Vidimo da su Dritan Abazović i Zoran Tegeltija u Ohridu. Je li to najava da bi ove zemlje mogle da postanu članice inicijative? Dakle, to ne znam, to zavisi od tih režima i od vlasti u tim zemljama. Mislim da je to jedno mrtvorođenče koje je zapravo ne u interesu Srbije, to je pre svega u interesu režima u Srbiji koji pokušava da dobije nešto umjesto evrointegracija, pošto znaju da je Srbija dosta usporila ili ako ne i odustala od evrointegracija. S druge strane, pokušavaju da rešavanje tog kosovskog pitanja nešto dobiju za uzvrat. I onda se sad postavlja to pitanje, a šta to Srbija može da dobije za uzvrat? E sad, tu imamo situaciju gde Crna Gora i Bosna i Hercegovina, pa čak i Makedonija, gledaju veoma otvorenih očiju da li je to iskrena saradnja i da li vi iskreno možete da sarađujete sa nekim, a na svakom prijemu i na svakom sastanku vam je Milorad Dodik koji pokušava da odvoji Republiku Srpsku iz Bosne i Hercegovine. I onda isto tako se dešava u Crnoj Gori. Dakle, podrška litijama, tom nacionalističkom narativu, vraćanju na tu kao neku zajedničku državu i tako dalje. Dakle, oni se s razlogom nemaju poverenja i plaše se da je to zamena za evrointegracije. Što se tiče Srbije i Crne Gore, oni su otvorili neka poglavlja, Crna Gora je otvorila sva poglavlja. Dakle, mi već imamo CEFTA, mi već imamo Berlinski proces, to su dva procesa koji su kompatibilni sa evrointegracijama. Open Balkan nije kompatibilan, zato što su tamo države koje nisu ni počele da pregovaraju, uključujući i Albaniju i Makedoniju. Makedoniju, čisto da znate, koja još nije ni jedan sporazum ratifikovala u svom parlamentu, jer još uvek čekaju da vide kakve će prognoze da budu onih stvari koje su ovako dogovarane na nekim bilateralnim susretima. Dakle, imamo jedan dogovor dva režima, mislim da to nije američki proizvod Open Balkan, mislim da ga je Amerika podržala. Ali će se sutra učesnicima obratiti američki zastavnik za Zapadni Balkan? Apsolutno, Amerika ga je podržala iz razloga što sve što je ekonomija, mi to podržavamo. Ali mi se ne učlanjujemo u zajednicu s Amerikom, nego sa Evropskom unijom. Dakle, nama je mnogo važnije šta će nam reći Berlin i šta će reći Scholz za koji dan, koji je već nekoliko puta jedio rami na njihovom sastanku bilateralnom pominjao berlinski proces, nijednom nije pomenuo Open Balkan. I s druge strane, hoću da kažem da evo na jednom primjeru, ako mogu da dam, dakle, evo na primjer, Crna Gora otvorila poglavlje 12, to je bezbednost hrane je u pitanju, Srbija još uvek nije, da ne pričamo o drugim zemljama koje nisu ni krenule da pregovaraju. Dakle, sada se usklađivati sa standardima zemalja koje nisu na tom nivou na kakvom je Evropska unija, nego ići korak ispod, mislim da to nije njima tako prihvatljivo. Dakle, postoje ozbiljni argumenti da je to politički proces, da čak i nema veze sa ekonomijom i kada pričamo... Ali kada čujemo argumente predsednika Srbije, on se pre svega poziva na ekonomske argumente i da ovo zapravo jeste jedna zajednica tržišta. Da, on se poziva na kiselo grožđe. Vrlo je važno da to. On kaže kiselo grožđe je naše, a tuđe je slađe. Dakle, to tuđe je Evropska unija, a naše nije dostigla taj nivo kvaliteta. Iz tog razloga Srbije nije otvorila poglavlje 12 kada je u pitanju kvalitet hrane i iz tog razloga je nečije drugo grožđe potpuno logično pod organskom proizvodnjom drugačije tretirano slađe nego naše. Dakle, ne možemo mi sada, zato što nismo sposobni da otvorimo to poglavlje, da kažemo nema veze, mi ćemo da napravimo svoj savez da će kiselo grožđe da bude najbolje i najslađe. Dakle, ja mislim da to nije rešenje. Dakle, vi mislite da je Otvoreni Balkan alternativa evropskim integracijama? Ja mislim da je to politički proces, tako je, da je to jedna zamena i da Srbija je vrlo svesna da će kroz Otvoreni Balkan rešavati i kosovsko pitanje, da će zajedno sa Albanijom pokušati da reši mnoga otvorena pitanja, ali će očekivati nešto za uzvrat i u tom delu za uzvrat i Bosna i Crna Gora i Makedonija imaju otvorene oči ka Beogradu.
Gospodine Kostiću, iz Dveri su ranije vrlo kritički govorili o celoj ovoj stvari, ali pre svega zbog toga što, kako su rekli, Albanija nije prirodni saveznik Srbije. Kako sad gledate na ovu inicijativu? Evo, na primjer, juče je Sergej Lavrov rekao da je jedna od njegovih ciljeva bila da kada dođe u Beograd podrži tu inicijativu. Vi ste sami ovde rekli, bilo je u najavi ovoga priloga da će se sutra obratiti američki predstavnik, da je ovaj projekat podržala Amerika i Evropska unija. Ja sam apsolutno uveren da ovo nije projekat iz glave Aleksandra Vučića, bez obzira koliko se on hvalio da je to njegova ideja. 2018. 2019. godine George Soros i njegov sin Aleksandar su je najavljivali ovakav vid saradnje. Ali šta je loše u takvom vidu saradnje? Da, bez obzira kažem, na to čiji je projekat i čija prvo, ideja. Prvo, ono što je loše jeste da Aleksandar Vučić nije dobio podršku ljudi za ovakav vid udruživanja. Znači, ovo je jedan ozbiljan politički projekat. Ovo nije samo projekat ekonomske saradnje. Mi smo imali CEFTA-u, sa kojim smo legalno i regularno mogli da sarađujemo sa tim državama, jer je u stvari Srbija najveći izvoznik prvenstveno prehrambenih proizvoda u tu državu. Vi sada dobijate jedan viši nivo saradnje, što je u stvari zamena za ulazak u Evropsku uniju. Opet ponavljam, imate dobro, vi onako kritikujete evropski put i odnos zemalja članica Evropske unije. Zašto onda mislite da je loše da sarađujemo sa komšijama? Zato što ovo nije prirodno okruženje. Znači, mi treba da postavimo pitanje ovde čiji je ovde interes. Koji etnički korpus pokriva ovaj projekat? Znači, to je Severna Makedonija, to je Albanija i Srbija. Albanija koja nema granice sa Kosovom. Srpski pokret Dveri, Srpski pokret Dveri se zalagao za srpske integracije, za saradnju sa Republikom Srpskom, Crnom Gorom, Bosnom i Hercegovinom, što je prirodno naše okruženje. Samo da ponovimo da ovo nije ekonomski projekat, zato što je Aleksandar Vučić pre godinu i po dana, prvo ovo sve je pod nekim vidom tajnosti, velom tajnosti određeno. Sećate se kako je u početku to se bilo, niko nije ni znao šta je to, koji su projekti, koji su ciljevi. Sad jedan put se nešto dešava, ali opet se ništa ne otkriva. Ja sam bio u Makedoniji pre 3 meseca, nema i dalje ima graničnog prelaza. Aleksandar Vučić je pre godinu dana govorio neće više biti graničnih prelaza, idemo u Drač na more, to su njegove fikcije. Znači, on je dobio nalog da sprovede ovaj projekat, pretpostavljam od nekih američkih struktura. Jedna od ideja koja bi trebalo bude realizovana jeste jedinstveno tržište radne snage. Dakle, šta vidite sporu u tome da neko iz Srbije može da ode preko leta da radi na more u Crnu Goru ili Albaniju bez nekih posebnih dozvola? Nije u pitanju Crna Gora. U pitanju su Severna Makedonija i Albanija. Ja pretpostavljam da je ovde najveći albanski interes u celoj toj priči. Znači, Albanci imaju najveći interes ovde. Zamislite vi sada da Albanci koji imaju pravo da se zapošljavaju, da konkurišu u Ministarstvu unutrašnjih poslova Srbije, da svoje decu upisuju, da preplave Novi Sad sa svojim decom. Evo, imali ste priliku da vidite da počinju već da kupuju silose. Znači, jednostavno, Aleksandar Vučić je otvorio Srbiju i naše tržište za sumnjivi novac iz Albanije. Treba ovde naglasiti da je u svim međunarodnim policijskim organizacijama Albanija i Kosovo. Albanija i Kosovo su naglašeni kao glavni centri narkotika, trgovine belim robljem, trgovine međunarodnim terorizmom. Vi sada otvarate granice za te ljude. Znači, imate Edija Ramu koji podržava Kosovo i Metohiju, koji održava zajedničke sednice gde ne postoji granica između Kosovo i Metohije i Albanije. Mi smo njima otvorili tržište. Tako da sa te strane Srpski pokret Dveri se odavno oglasio po tom pitanju. Smatra da ovo nije u srpskom interesu. To su države koje su mnogo siromašnije od nas. Opet ponavljam, mi smo već ekonomski vid saradnje sa njima imali. Znači, ovo je jedan politički projekat koji će dugoročno naneti štetu srpskom narodu zato što će otvoriti tržište za prljavi kapital iz Albanije. Jel vi mislite da je ovo opasnost otvorenog Balkana? Ne, nismo protiv otvorenog Balkana iz istih razloga. Dakle, teo sam samo da kažem da je u pitanju plan A koji je bio, i brzo smo nekako i olako prešli kao javnost preko toga, dakle, to je bio non-paper Janeza Janše kada je Boris Pahor rekao predstavnicima članova predsedništva Bosne i Hercegovine da li vi možete mirno da se raziđete. Dakle, to je bio povod za ulazak u nove sukobe ili za novu destabilizaciju na ovim prostorima ili potencijalni rat. Lavrov kada kaže, ne znam, Amerika je za zatvoreni Balkan, mi smo za otvoreni Balkan i tako dalje. Ja samo mislim, naravno, to nije ruska ideja, ali je Lavrov razigrava u ovoj situaciji kada Rusija pokušava da izmesti
sukob sa Ukrajine, odnosno fokus sa rata na Ukrajinu na neki drugi deo Evrope. To je naravno Zapadni Balkan. Danas su govorili o promenjivosti granica. To isto misle za Moldaviju, to misle i za Gruziju. Kada pričamo o Zapadnom Balkanu, tu je izuzetno jak pritisak, pre svega na Milorada Dodika sa strane ruske strane, da krene u, rekao bih, osnaživanje Republike Srpske i vraćanje nadležnosti, što predstavlja kao početak neke secesije. Otvoreni Balkan, da se sada vratim na to, otvoreni Balkan u toj velikoj slici nema poverenje ni svih onih koji bi trebalo da postanu, nije inkluzivan. Jednostavno, u njega nemaju poverenje države, a s druge strane, nije kompatibilan sa evropskim integracijama. Dakle, vi danas možete da idete da radite kao što ste i prethodne i one tamo godine i pre 10 godina mogli da radite i u Hrvatskoj, i u Crnoj Gori, i u Albaniji, i nije ništa sporno da se, ali to već imamo razrađeno u Berlinskom procesu, u CEFTI, u mnogim drugim oblastima i mislim samo da smo dali fokus na jedan projekat koji mi se ipak čini da Aleksandar Vučić sili da uspe, dakle nije prirodan, nego se on nekako skuplja snagu. Sa kojim interesom, gospodine Božoviću? Pa zato što mislim da je svestan da mora da reši Kosovo, da će ga rešiti na taj način možda bezbolnije nego inače. Eurointegracije nisu izvesne, dakle, pa napravit ćemo nešto svoje i tako dalje. Dakle, Srbija se možda brže razvija od ovih drugih zemalja, pa kao mi ćemo tu nešto da profitiramo, ali sve u svemu mislim da sama inicijativa nije iskrena, nije inkluzivna i mislim da na neki način predstavlja substitut za evrointegracije Srbije. E sada, Olaf Scholz će u petak biti u Beogradu. Za kraj bih voljela da čujem šta vi očekujete. Ili očekujete snažan pritisak na Srbiju posle svega što se dogodilo, bez obzira na činjenicu da Lavrov nije bio u Beogradu? Dakle, očekujemo od najvažnijih partnera, to je Evropska unija i Nemačka u Evropskoj uniji, da nam kažu kako oni vide ovu situaciju sa kojom Srbija se uopšte ne nosi dobro. Dakle, preko 105 dana od agresije, Srbija i dalje odbija da se usaglasi sa svojim partnerima. Mnogo će zanimljivije biti čuti koji su izgovori Srbije za takvu politiku ili za nečinjenje. Mislim da je njihova pozicija mnogo čistija i jasnija. Dakle, ukoliko možemo da se oslonimo na vas i ukoliko ste nam vi partneri, mi nastavljamo sa vama da gradimo zajedničku Evropu. Ukoliko niste, znate kako, izvinite, ali imate i Belorusiju, pa se ugledajte na njih. Možda i tu izvučete neku dobru pouku. Dobro. Šta ako se ugledamo na Belorusiju? Srbija ima nezavisnu politiku. Srbija ima opet sa neke strane i razvijeno tržište. Jel ovo što Aleksandar Vučić radi, vi vidite kao nezavisnu politiku u ovom trenutku? Pa da vam nešto kažem, za sada jeste nezavisna. Ja se ne slažem sa načinom koji on to vodi. To znači da bi ono što on sada radi imalo podršku Dveri? Ja ne znam šta bi značilo nekome da mi se odreknemo Kosova i Metohije, ono što predlaže gospodin Scholz i Viola von Kramon. Ne znam šta bi značilo da uvedemo sankcije Rusije. Ako je to politika koju podržava 10-15% ljudi, Dveri nikad neće biti za to. Znači, mi ne želimo da se politika vodi po diktatima iz Brisela. I sa te strane imamo slobodu i suverenost da nezavisno odlučujemo. Ja samo želim ovde da kažem po pitanju... Dakle, Aleksandar Vučić može da računa na vašu podršku za ovakav spoljnopolitički kurs? Srpski pokret Dveri ima jasne stavove. Sve ono što je u srpskom nacionalnom interesu, Srpski pokret Dveri će podržati. Naravno, mi kritikujemo Vučića već dugi niz godina i nastavit ćemo da ga kritikujemo. Ono što treba ovde naglasiti... Dakle, uključujući, izvinite, i podršku u budućoj Skupštini Srbije za neke odluke koje su na strani onoga što vi znate. To ćemo videti, znači, teško je pričati unapred šta će Dveri podržavati, šta neće. Ja ponavljam da je Srpska napredna stranka većinu dobrih i korisnih ideja ukrala od Srpskog pokreta Dveri. Ono što bih želeo ovde da kažem vašim građanima jeste da ukrajinska kriza nije nastala 24. februara. 2014. godine je smenjen legitimni režim Janukovića u Ukrajini, kada su strani obaveštajci iz zapadnih zemalja pucali na pripadnike snaga bezbednosti u Kijevu, na Majdanu. I da vi imate 8 godina genocid koji traje u istočnoj Ukrajini. Znači, cela ova priča ima predistoriju. Rusija je zaštitila narod svoj koji je odlučio da se pripoje Rusiji.
NATO sile nisu poštovale dogovor da ne prilaze Ukrajini sa nuklearnim oružjem i sa drugim raketama srednjeg dometa. I ulazak tenkovima na teritoriju Ukrajine, zaštite naroda, gospodine Kostić. 1962. godine, kada su Rusi instalirali rakete na Kubu, Amerika je bila spremna da izazove Treći svjetski rat, nuklearni rat. Znači, vi imate jedno nepoštovanje granica Rusije, NATO se približava, NATO je i Srbiju opkolio. I vidite šta se danas dešava, da jedan ozbiljan čovjek, doajen srpske diplomatije... Zemlje koje su oko Srbije svojevoljno pristupile NATO... To je politika NATO pakta koja, nažalost, perspektivu u Srbiji nema. Gospodine Božoviću, za vas, samo za molim vas, dakle, kratak komentar na kraju. Ukoliko bi Aleksandar Vučić okrenuo Srbiju ka zapadu, je li zaslužuje, evo, konkretno vašu podršku za takav potez? Apsolutno. Dakle, ukoliko bi Aleksandar Vučić doneo tu odluku istorijsku i rekao to čuveno drugo njet Rusiji i okrenuo Srbiju ka zapadu, apsolutno bi dobio podršku za tu stvar, ne bi za neke druge, onda bi se vratili na neke druge stvari, ali za ovu svakako da. Hvala mnogo što ste večeras izdvojili vreme za gledalce televizije N1. Hvala i vama mnogo na pažnju. U sledeći utorak na ovom mestu Vojislav Stevanović.